Šta se dešava sa našom dušom kad spavamo, kad smo u komi ili pod dejstvom anestezije? Gde duša tada prebiva u tom periodu dok nismo budni, nismo pri svesti? Pa nam to vreme prođe kao trenutak koliko god to stanje trajalo. Prijatelju, duša znači živo biće. Znači, tvoj život ili tvoja duša je tu gde jeste, bez obzira da si ti u komi ili si pod anestezijom. Znači, dokle god si živ, tvoja duša, odnosno tvoj život je tu. Kada umreš, onda duša prestaje da postoji, razvija se duh od tela i čeka vaskrsenje. Kada će duša ponovo da se stvori spajanjem tela i duha.